pozdrav za sve moje familije na današnjem review. Imamo Sprint Philip Windroad 49 kubika, jednocilindrični skuter sa rezervoarom zapremine 6 litra, prosječnom potrošnjom 2-2,5, četvorotakna mašina, znači menjate ulje kao na vozilu, na svaki 1000 do 1500 km menjate ulje. Ovaj ispred mene je 2008. godište, znači prvi vlasnik, plaćen je negde oko 900-950 evra u to vreme. I vlasnik se ne žali, znači prešao negde oko 20.000 s njim, odradio je jednu generalnu, sasvim solidno za Kineza, znači kineski skuteri su vam kao rulet, možda pogodite dobar, a možda pogodite i loš, nema pravila uopšte. Motor je fin, ide negde do 70 km na čas, možda sede dvoje, udoban je, komforan, tovarni prostor mu je solidan, možda stane kaciga. Napravit ćemo sada krug oko celog motora. Skuter za taj novac u to vreme je bio dosta dobar. Sada ovakav polovan skuter možete da nađete u proseku od nekih 300 do 600 evra, zavisno od stanja. Vlasnik se ne žali, znači on ga već nekih 10 godina vozi. Potrošnja mu je dobra, ekonomičan je, ne mari. Uglavnom, klasičan gradski skuter koji vam završava posao. Dosta je dobar, a ni sa izgledom ne zaostaje, znači baš je ono, ekstra izgled. S obzirom kakvih Kineza ima, znači mali, izbutani, ružni, ovo je, boga mi, onako, srednja veličina skuter, baš je, što bi rekli, ono, nije ni mali, nije ni veliki, baš kako treba. Skuter je 4 konja ili ti 3 kilovata, što nije baš ni neka mala snaga. Kao što vidite, na izgledu baš dobro izgledam. Ali, ono, lep skuter uglavnom, znači za te pare, jedan od boljih Kineza koji možete da nađete. Plastike su mu jako dobre, znači vlasnik čak kaže da je imao sitniji pad s njim, ogulila se plastika, nijedna nije pukla. Kao što sam čitao ovamo, na sajtovima isto za njega kažu da ima tačno baš dobre plastike. Tako da, ako se odlučite nekada za ovaj motor, to ne bi bila loša kupovina. Sada ću malo da pokažem šta ide, kako izgleda i to. Ovde vam je znači klasika, prednja kočnica, prekidač za svetlo, za migavce, sirena, kilometar sat, lampica za gorivo, kazaljka. Znači klasika koja je na svakom skuteru. Ovde vam se nalazi čamče za ulje od kočnice, svetla, kill switch i gas. Sedište je veliko, znači mogu dvoje bez problema da sednu. Rezervoar ga evo ovde. Znači u sedištu ima dovoljno prostora. Kao što sam i rekao, tovarni prostor je dobar. Može bez problema da stane kaciga. Evo, vlasnik drži sed za popravku, zamena svećica. Sve u svemu, skuter je solidan, znači mana ovih skutera su dekle koje pucaju ovde. Znači, posle nekog više uzastopnog kurblanja hoće tu da pukne. Ovo je vlasniku druga ili treća dekla koju je promenio od kako ga ima. Uglavnom, znači možete solidno da se povozite ako nabodete dobar. A sada idemo na probnu vožnju skutera. Ja sam zaboravio da napomenem da je ovo vazdušno hlađenje. Ali eto, sad sam napomenuo, sada ćemo palimo skuter da napravimo probnu vožnju. Pali kao mina, tiho radi, lepo, četvorotačno. Turn it on.
We about to turn it up. We about to turn it up. Za ovaj review. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte i subscribeujte. I naravno zapratite Instagram profil Mladenović Motors. Ako imate neka dodatna pitanja u vezi Sprint Philly Winroada, javite se slobodno na Instagramu. A mi se vidimo u sljedećem vlogu. Pozdrav!